Gledam neki dan neku emisiju, nešto kao da li ste znali. I sad kao, da li ste znali da danas deca brže sazrevaju? Znao sam, kako nisam znao? Par puta sam se opasno prevario, tako sam i saznao. Mislim da prilazim devojci koja ono sprema ispit u kafiću, a ona čita lektiru za osmi razred. Oj, te, kad ti je sve to pre izraslo za 14 godina? Ko da ima beneficirani životni staž, sve duplo raste. Pa mi se desilo jednom da priđem devojci u nekom noćnom klubu i zapratimo se kao na Instagramu i vidim svaka druga slika sa mojom drugaricom, koja je inače, ono, mislim da je 2-3 godine starija od mene, znamo se iz škole. Ja rekao, rekao, šta, ovo ti sestra? Rekao, ba, rekao, mi smo nekad izlazili zajedno, znam ja nju. Kaže ona, budalo, to mi je Keva. Ju, razmišljam, kad je pre ova rodila ovakvu veliku? Ja bre, pre 3 godine se tek skinuo sa Nintenda, ona već sprema ćerku za udaju. Uglavnom, htio da kažem da sam i tekako shvatio da deca brzo sazrevaju. Ne možeš više da prepoznaš. I sad gledam tu emisiju i setim se kad sam ja bio tineđer. Pa to je jedno posebno ludilo u mozgu. Prvi i osnovni pokazatelj puberteta jeste da se stidiš svojih roditelja. Kao i svega normalnog što ljudi na ovom svetu rade. Naprimjer, ja nisam mogao da zamislim da ja vučem kese iz prodavnice. Ej, mene neko da vidi da nosim mleko i hleb, ne do bog WC papir, pa to je blam. Pa to je blamčina stoleća. To je veći blam meni bio od ono kad je Kežman ušao da igra za reprezentaciju i onako bistar kakav jeste, odmah napravio start za crveni karton i izašao napolje. On je duže čekao da igrač izađe sa terena da bi on ušao nego što je bio u igri. Razumete? A, Kežman, nebitno. E sad, pubertetlije da se vratim na to. Mene je bio blam da mama i ja stojimo zajedno na autobuskoj stanici. Zamislite vi to. Mi idemo zajedno do stanice i onda kad dođemo, onda ja na jednu stranu, mama na drugu. Ja sa drugarima, a ona mora tamo da ostane. Da slučajno neko ne pomisli da me mama prati u školu. Znaš, zamisli taj osjećaj roditelja. Ti ga napravio, ti brineš o njemu, hraniš ga, utopljavaš ga, kupuješ mu sveske, knjige za školu, blok broj 5, sve. I onda ti dete kaže, a daj, pomiri se, blame je. Okej. Što kaže naš narod, hrani psa da te ujede. A kad mu trebaju pare za užinu, onda nije problem da dođe da pita mamu ili tatu. E onda treba roditelji isto da mu vrate, e imam para, ali znaš kako, blame da ti dam. Mars, pubertetlije napolju lako možete da prepoznate, na ulici mislim, jer se kreću u većim čoporima, odnosno u grupama, i jako su glasni. To je takva vrsta valja, šta znam. I obično imaju jednog alfa pubertetliju, s tim što to uopšte ne mora da bude mužjak. To nije isto kao kod većine ovih drugih vrsta. Znaš, i devojčice u tom uzrastu su neprijatno i nepotrebno glasne. Znaš, valjda od silne želje da se istaknu, ono, to je taj iritantan smeh. To je otprilike i posljednja faza kada su dečaci i devojčice još uvek ravnopravni, jer ni jednima ni drugama još, da kažem, ništa nije poraslo, znaš. Mada sad ove nove generacije ima izuzetak, ali nisu, znaš, malobrojni su, da kažem, ajde. Još jedan od simptoma puberteta jeste često neraspoloženje i povećana potreba za spavanjem. To kažu u onoj emisiji. E, to je tačno. Nekad mi se čini da sam ja u 36. godini i dalje u pubertetu. Nešto se tiče raspoloženja, tu nemam oscilacije. Uglavnom sam neraspoložen, to se ne menja. Ali potreba za spavanjem, pa to je strašno. Pa to je strašno. Pa imam osjećaj da mi se spava uvek u trenucima kada nije momenat za to. Evo sad mi se spava. Pa jel vam se desilo da ste ceo dan pospani i kad konačno dođe vreme za spavanje, vi odjednom živnuli, sad biste mogli da pospremite stan. A tokom dana nema gde niste kljucali.
na poslu, u prevozu, kod frizera. I onda što ti s**a frizura? Pa zato što kljucam. A najviše mrzim kad mi padne glava dok sam na bankomatu. Taman da ukucam četvrti broj, kljucnem. I vidim da sam pogrešio šifru. Tri kartice mi tako progutao bankomat. E toga još niko da se rešim iz tih pubertetskih dana tog spavanja, ne znam. A ono čega sam se rešio, a što me strašno nerviralo, to su bile bubuljice. Majko moja. Šta je to bilo bubuljica? Pa to je izvozio. Pa ja sam pomislio, ja moram da ću biti mnogo zreo muškarac kad već toliko bubuljica imam. Rekao, to se sigurno mudrost rađa u meni, zri. I kao što možete da vidite iz priloženog, to nema nikakve veze sa bubuljicama. Puštaj publiku, ajde. Idem da se umijem samo, možda malo da dremnem pa dolazim. Dakle, pobedili smo koronu, jel da, to smo pričali, okej. I ovih dana se stvarno osjeća koliko je ljudima nedostajao taj kontakt, taj ljudski dodir. Do te mere da se klinke sad same lepe za mene u gradskom prevozu. Kako su se uloge obrnule, a? Nekada, pre korone, sećam se, uđem u prevoz oko 8, tad studentkinje uglavnom idu na predavanja. Krenem da se guram, znaš, ko kugla za bowling, svaku moram da doteknem. Pa sad koja padnem, padnem, znaš. Mislim, to je ranije bilo, sad ne. A one, one beže, izbjegavaju, znaš, samo, a ja pokušam. A sad, sad je druga priča. Sad niko više ne ide prevozom da bi stigao do neke lokacije, nego idu ljudi zbog intime. Sad opet možemo biti intimni. Ne znam da li znate, ali imate na Tajlandu jednu sobu, to mi je jedan drug pričao, gde ljudi ulaze goli. Unutra je mrak i onda šetaju kroz sobu i dodiruju se golim telima. I ti ne znaš koga pipaš, ali kao, to je kao nešto njima, kao neka meditacija, dodir, energija, znaš. E, to je kod nas postao sad gradski prevoz. Jedina je razlika što u prevozu ljudi nisu goli. Što je u stvari prednost, jer na Tajlandu morate da se istuširate pre nego što uđete u tu sobu, a u prevozu, boga mi, malo ko se tušira, pa onda. E, a pazi ovo, pre neki dan u prodavnici, ja krenuo na kasu, stao u red, ono, metar i po dva od neke žene. Kad se ona okriće, kaže, dečko, pa slobodno, kaže, priđi, slobodno. Ma ja rekao, pa ne, rekao, nemam potrebe, rekao, što da pravimo gužu, rekao, ima mjesta za sve. Kaže ona meni tiho, fali mi pristost. Pa, rekao, možete da vas zagrlim, mislim, ne znam šta. Znaš, da vas zagrlim i pretvorim se u pesnika, rekao. Hoćete da stojimo zagrljeni dok pijuću bar kodovi s kederom očitani, pa da se posle družimo u mome stanu, ovako lepi i načitani. Odmah je pobegla od mene. Nije ni platila, samo je. Pa nećemo se sad pipati u Maksiju sa nepoznatim ljudima. Ali vidite šta nam je donala ta korona, to je nestanak korone. Ljudi su se bukvalno uželeli guranja tuđeg mirisa, kašljanja u dlan, neposredno pre rukovanja. Znate to, kad dolazi ovaj, oho, gde si druže? I sve to što nam je ranije smetalo, sad nam je to, ja sad jedva čekam da neko to... To je dokaz da uvek može i gore, znate. Evo jedan moj komšija pre korone. Kad vidi da je još neko, ono, ide ka liftu, on brzo zatvori vrata i dugme t-t-t-t-t, samo da niko ne uđe, znaš, ono, i da on ide sam. Sad čeka i ako čuje korake na hodniku, on sam zadržava lift, znaš, taj između, stavlja nogu.
Ajte, komšo, da ne čekate, ima mesta. Dotle je to došlo, znaš. Čak i Desanka Maksimović, da je živa, drugu bi pesmu pevala posle korone. Bilo bi ljubave lepa kad se ne čeka, daj, priđe mi, šta glumiš. Aj mi nadaleko. Jedino što nas i dalje sve podjednako smara je pranje ruku. A, te peri ruke, te pe... pa konstrakta kaže peri ruke, pa kon peri ruke. Ali dobro, šta se radi? Neke navike moraju da ostanu, tako, navici ćemo se valjene to. Ajde, puštaj! Mi se raspričali, ljudi tu, vidim da je gužva, jedni od drugih stoje. Ajde!